ovome će se dugo pričati. Pevačica Marija Šerifović bila je veoma potresena zbog teške sudbine uličnog svirača Mustafe Hrustića, koji je dirnula region u proteklom periodu. Mustafa je živo ispod mosta i jedva je preživljavao sve dok Marija nije čula za njega i rešila da preduzme sve kako bi mu omogućila novi život. Ona mu je platila kiriju za godinu dana, kao i 3 obroka dnevno u obližnjem restoranu, nakon čega mu je zajedno sa gradonačelnikom pronašla posao u Zenici. Mustafa od danas ima i posao, misije uspešno, napisala je Marija. Sad je otkriveno gde je Šerifovićeva zaposlila talentovanog momka koji će sređivati bazene. Radim sve, kad je gužvam imam više posla, ali zadovoljan sam. Nije mi dosadno, srećan sam sada, hvala Bogu. Neki su mi pisali da ne želim da radim, ali to nije istina, samo da je pošten posao i to je to.